Ulica Šabana Koče, tačnije od butika Elm, od danas je celom svojom dužinom postala jednosmerna. Vozači koji se kreću iz ulice gde je nekada bila stara toplana, moći će jedino desno da se uključe u deo Šabana Koče ka šetalištu. Ovakav izmenjen režim saobraćaja mnogo će uticati na smanjenje gužve, a bezbednije će biti i za pešake. Nakon regulisanja raskrsnice na Paricama, gde smo dobili jednu puno funkcionalniju raskrsnicu, bezbedniju i za pešake, za vozače, gde smo ubrzali saobraćaj, danas rešavamo još jedno usko grlo, dakle to je ulica Šabana Koče od butika Elm do toplane koja postaje jednosmerna. Nastavljamo s onim što smo obećali, dakle rešavamo problem po problem. Večeras će se obeležiti parking mesta, već sutra regulišemo ulicu 12. Srpske brigade od kafića Darko ka Lijepoj Breni. Bukvalno ćemo svake nedelje imati po neku akciju od ovih projekata koje smo već regulisali. Naravno, uporedu sa tim radimo na nekim novim idejnim rešenjima, tako da sigurno ćemo u narednom periodu biti i tekako aktivni. Jedna traka u ulici Šabana Koče, kao što je rekao Melajac, biće obeležena za parking prostor, a druga traka će koristiti za saobraćaj i mislimo da je ovo veoma dobro rešenje, kazao je član Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara i direktor javnog preduzeća Parking Servis Nermin Ljajić. Smatramo da će ovom odlukom i ovom promenom režima saobraćaja u ovoj ulici znatno smanjiti gužva i zapušenje koje svakodnevno imamo u ovom delu grada. Generalno, postaje jednosmena od ovog, znači, mesta, od raskrsnice s ulicom Deda Šehovića do, znači, ulice sa 28. novembra, odnosno sa pešačkom zonom, što znači da sad imamo situaciju da ulica Šabana Koče celom svojom dužinom postaje jednosmerna. Ovaj krak je nekad bio dvosmerni i to je nešto što je pravilo zagušenje. Sad ćemo celom dužinom Šabana Koče imati tu situaciju da će ona biti jednosmerna, odnosno bit će saobraćaj samo u jednom smeru. Znači, vozači od stare toplane, kako je tako nazivamo, neće moći da skreću levo, samo desno niz ulice, je li tako? Tačno. Znači, pravit će se jedno kružno kretanje koje će biti za nijansu duže, ali znatno prometnije, znači, gde će vozači koji se nalaze eto, na tom potezu gde je nekad bila toplana iza stare lučne zgrade, se uključivati u deo ulice Avnoja i onda će ulicom Rifeta Burđevića nastaviti svoj put, gde će moći da dođu na istu lokaciju gde se trenutno nalazi. Savet za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara i dalje će intenzivno raditi na realizaciji ovakvih i sličnih projekata koji će obezbediti lakše, bolje i bezbednije kretanje kako vozača i pešaka, tako i ostalih učesnika u saobraćaju.